Učenici, danas ćemo čistiti školsko dvorište. Podelite se u dve grupe. Jedni će sakupljati smeće, a drugi će ga stavljati u vreće za smeće. Dvorište je zajedničko i svi morate učestvovati u čišćenju našeg dvorišta. Mladi su očistili dvorište. Iako uređenje dvorišta ide u korist svih učenika, akcija nije bila organizovana po njihovom izboru i oni nisu imali mogućnosti da daju predloge kako da se reši problem sa otpadom. Korist – čisto dvorište. Učenici, dvorište je ponovo prljavo i moramo ga očistiti. Baš kao i prošle nedelje, podelite se u dve grupe. Imate li neke druge predloge? Nastavnice, očistit ćemo dvorište, ali bolje je da ovaj put pozovemo komunalne službe da odvezu otpad, zato što on još uvek stoji u dvorištu. Da li se svi slažete sa ovim? Da! Mladi su ponovo očistili dvorište. Ovaj put su dali i svoj predlog da se pozovu komunalne službe. Oni su odigrali delimičnu ulogu u donošenju odluka. Čisto dvorište. Učenici su delimično konsultovani. Njihov predlog je prihvaćen. U akciju su takođe uključeni i spoljni subjekti. Nastavnice, ustanovili smo da školi trebaju kante za smeće, jer se smeće neprestano skuplja. Poslaćemo pismo direktoru škole i opštini i predložit ćemo da postave korpe, a komunalne službe da ih redovno prikupljaju. Najbolje imati posebne korpe za staklo, plastiku i druge vrste otpada kako bismo mogli selektovati otpad. Takođe možemo organizovati sadnju drveća u dvorištu i pozvati roditelje da nam pomognu. Odlične ideje, deco, odlične. Ponosan sam na sve vas. Želite li da napravimo i edukativne postere za selektovanje otpada i da ih postavimo u holu? Da! Mladi su pokrenuli akciju za uređivanje dvorišta. Od početka do kraja bili su potpuno uključeni u proces donošenja odluka. Njihovo zadovoljstvo je dvostruko veće kada vide da se njihove ideje sprovode u praksu. Ovo je primer istinskog učešća mladih u donošenju odluka i njihovom sprovođenju. Čisto dvorište. Učenici su inicijatori akcije. Učenici su u potpunosti konsultovani. Njihovi predlozi su prihvaćeni. U akciju je takođe uključeno i više spoljnih subjekata. Osjećaju ličnu odgovornost za održavanje čistoće. Efekti akcije su dugotrajni. Učenici se ohrabruju da u budućnosti iniciraju i druge akcije.